Pozdrav svima ljudi, dobrodošli na epizodu na kanalu German23. Danas, kao što vidite, danas igramo Minecraft preživljavanje! Zamalo da je ubijem. Dakle, kao što ste već vidjeli po naslovu, danas gradimo automatsku ship farmu. O da, mislim, još uvijek nisam počeo da upotrebljavam vunu za neke građevine, ali mislim da je vreme da počnem. Tako da, neću mnogo da odgovlačim i mislim da je vreme da se bacimo na skupljanje materijala. Fun fact, mislim da je ovo prva građevina u kojoj ću ja da koristim diorite. Ja se bar ne sjećam neke građevine u kojoj sam koristio diorite, a da, ovo za mene bukvalno ima diorite u sebi. Ali ako ne računate tu građevinu, ovo će da mi bude prva građevina koju koristim. Tako da idem malo do Spruce Bioma. Mislim, nadam se da je tamo. Jer ako ne bude bio tamo, to će da bude uzalo trošenje rakete. Ali idem malo da se nakopam spruce drveta. Pa, kad se nakopam, vraćam se kući. To nema smisla. Čoveče, šta je spruce drveta? Ali ja bi još dalje. Mada koliko vidim, o moj bože, prvo selo! Poslije toliko dugo vremena, mislim prvo, to jest novo selo. Realno, nemam više šta da lutujem ovdje, mogu već da nastavim dalje svoje čuveno putovanje. Ovdje letim već 2 minute i koliko bambusa upravo sad vidim letenjem. Bukvalno će bambusi da mi se zgade do kraja života. Imaću fobiju od njih. Vidi žablji bajom. Jesam ja to upravo našao košnicu i žablji bajom i bambusi na istom mjestu? Čak šta više, ja čujem nešto ovdje. Ali ga ne vidim, mislim da to čak i žaba. Čoveče, koliki je ovaj žablji bajom. Ali neću da izgubim fokus, nego idem da tražim spruz drva. Mada sad kad bolje razmisliš, ono zipsko što sam bio našao, više ima smisla nego da sad idem da tražim spruz bajom. Tako da ipak ću da se vratim u onaj spruz ledeni bajom i pokupit ću ta sva drva koja vidim tamo. Jer, što da ne? Vidi opet ugalj! Ovaj put neću da ga uzimam, jer ga imam čak i previše. What, ladno sam našao moss biom! Čovječe, kad mi je trebao nisam mogao da ga nađem, a sada je jako, jako blizu. Okej, malo sam okrenuo glavu ka desno i našao sam ovo. Bukvalno evo ga drvo koje sam rušio i naleteo sam na ovo. Da ne bi šuma izgorela, samo ću ovo da zatrpam blokovima, jer treba će mi ova šuma nekad u budućnosti sigurno. E tako, sad kad sam svu lavu zakrpio, sad je vreme da samo ugasim ovaj požar koji se još uvijek nije previše proširio, tako da, što pre počnem, preću da ga završim. Čak sam je brzo završio, mislio sam da će da ima mnogo više. Ali mislim da je sada vreme da otvorim ovaj loot i da vidimo, opa, zlatne jabuke. To mi se sviđa, uzet ću ih naravno i uzet ću ovaj iron nugget jer što da ne. A sada idem samo kući da prespavam i vraćam se da završavam ova drva. Mislim da će ova količina spruce logova da bude dosta. Šta preskoči, bit će super, šta ne, bit će loše. Kao što je i očekivano. Čovječe, koliko ovo sad šuma izgleda praznije od prošlu epizodu? Inače, ko nije, neka slobodno pogleda. Mene samo interesuje gdje sam ja izgubio taj shulker box koji sam imao. Ovdje nije. Evo ga! Inače, pogledajte kako funkcioniše farma. Pa dobro se napunilo. A komentar za ovu epizodu glasi ovako. Komentar je stavljen, a mi idemo dalje. A sada je vreme za skupljenje materijala. Trapdoorovi završeni, sada idemo na sljedeći materijal. A sljedeći item je diorite. Diorite gotov, a sada smooth stone. Mislim, kad sam već ovdje, što ne bi kopao ovaj stone? E tako, što da trošim stone koji imam u chestu kad mogu da trošim ovaj stone ovdje? Koji, hvala Bogu, imam beskonačno. E, samo taj stone još da ispečem. Smooth stone ispečen. A sada mi ostaje samo mali spisak boja stakla koje mi trebaju. Da, mali je, sigurno. Ali da bih mogao da napravim to staklo u boji, treba mi boja i staklo. Crnu boju imam, sva sreća pa je bila u chestu. Zapravo su ovo sve boje koje sam uspio da nađem u chestu, što je zapravo poprilično dobro s obzirom da imam 11 boja ovdje. Da, 11. I ostalo mi još samo još 4 boje da nabavim. To relativno nije jako mnogo. Fali mi još samo magenta, a hvala Bogu, ona je baš ispred moje kuće. Mada, da ne budem bumer baš prema pčelama, uzet ću to cveće gore, pošto verovatno ga tamo čak i ima. Da, bio sam u pravu. E tako, sada imam sve 16 boje i sada je na redu još samo staklo i vuna. Čekaj, zapravo šta će mi bela vuna? Okej, nema veze. Pazi, ja mogu komat odubijem ove ovce, jer što ne? Upravo sam skonto dok sam gledao listu materijala, skonto sam da će meni da treba više boje nego što sam mislio. Ali dobro, vunu ćemo staviti za kasnije, a ja ću da idem
da skupljam prvo staklo. To jest, daj prvo da vidim da li imam to u čest. Opa, zapravo čak imam 46, to je, pa može se reći odlično. Kad pogledam svi ovi čestovi, definitivno ću morati što pre da napravim chest room. Ali dobro, od svih 40 stakla sam uspeo samo da iskoristim za žutu boju. Tako da ostatak, moram da idem da kopam pesak. Gle, evo ga još jedan terakota bajom. Čoveče, znači ovo nije realno. Kad sam već tu što ne bih iskopao terakota blokove koji mi trebaju. Mada kad pogledam koji ti terakota blokovi koji mi trebaju, mislim da ću ipak da iskopam najobičniji terakota blok. I njega da obojim. Mada, taman sam našao i pesak, tako da mogu i to da sredim. Mislim da bi ovo trebalo da bude dosta, bar se nadam. E sad još samo to treba da ispečemo. Jel me zezar da ću morati da idem da kopam 12 terakota blokova samo da bih mogao da napravim 4 blokova koji mi od toga samo 2 korisna. Šta sam sad rekao, ne znam ni ja. Daj bože da imam neku terakota možda u čestu, molim te. Imam, ali ne onu koja mi treba. Što je klasika? O moj bože, imam je. Imam je! Blokovi nabavljeni, iako će mi samo trebati po 2 bloka od svake boje. Mislim da će mi trebati još jedan shulker box jer jedan definitivno neće da bude dosta. I posljednja tura stakla, gotova! I sada napokon imamo svo staklo. Ali pogledajte šta, nemamo sve boje vune. Ali dobro, umeđu vremenu će mi trebati 72 grass bloka, što će relativno da mi posluži da ovo ovdje srušim. Sad ste vjerovatno fatalno, zašto kupam hoe-om ovaj grass block? Pa to je zato što samo tu imam siltar i na pickaxe-u, ali mislim da je hoe brži. Grass block sakupljen, još samo ova brž drva. E gde, bar istina, bio bih srećan. A ovako, znam da imam još materijala. Brč drva su zakupljena, tada možemo da pređemo na vunu, bar ja mislim. Ali samo da pokupim par raketa i možemo da teramo dalje. E sad sljedeći materijal koji mi treba, pogađajte jednom, Dark Oak, ali ne ovaj, nego trapdoor. Ali bi bilo malo glupo da ostavim pola drveta, tako da svakako ću da srušim celo drvo. Čovječe, sad trebam da idem da nabavljam jungle log. Pa ja skoro cijel klip sve nešto nabavljam i na kraj ništa ne uradim. Šalim se, uvijek uradim nešto najbolje za kraj. Ali svakako gledajte cijel video. E, pogodite šta u ovoj epizodi. Opet idemo da nabavljamo cobblestone. Like i subscribe ako ste srećni kao i ja. Gde svakako like i subscribe ako već nisi. Okej, ovo je već skupljeno. Sad samo da uzmem bowovi iz farmu. Ove boje mi toliko prave problem u inventaru da sam morao jednostavno da napravim chest gdje će da stoje dok ne pređem da pravim vune. Jao vidi, pa meni treba još cobblestona. Pa dobro, nema veze. Bitno da je rudnik blizu. E tako, 16 observera i sada je vrijeme da nabavimo još par sitnica. Kao što je 16 hopera, samo što ja ovdje imam 3. Malo svetlećih lampa, ali za malo da umrem zbog toga. E dobro, unutra ih ima manje, tako da mogu da uzmem ovdje svetlite lampe. E tako, sad još samo par drugih sitnica, kao što su 5 zemlje, 6 smooth stone slaba, 16 česta, 2 snow bloka, pardon, oni se dobijaju na drugi način. Sigurno ne na ovaj gdje vi tonete u sneg. I polako, ali sigurno se smrzavate. E tako, 2 snow bloka, 16 pruga i malo mnogo boja vuna. To jest vuneni blokova u boji. Ne znam, sami odlučite kako je pravilo. Čovječe, pravio sam minecartove sa hopperima, ali sam skontao da nemam irona. A, čekaj malo. Pa ja ga imam ovdje. Hehehe. Sviđa mi se što je nekom endermanu toliko bilo dosadno da je samo redio ove grass blokove. Te tu, ovamo, ovamo i onamo. Čovječe. Evo ovaj blok sam ja postavio. Gdje ste moje lepe ovčice? Koja je spremna da mi da vunu, a? Koliko vidim sve su. I finalni blok, a to je roze blok. I sada smo napokon spremni za izgradnju sheep farme. I to automatske farme. E sad, ja sam mislio da ona bude negdje ovdje. Jer je ujedno da popuni malo mjesta. Pošto za sada je samo ovaj portal tu. I delo je malo prazno. Tako da polako će krenemo da punimo ovo brdo sa stvarima. Jer što da ne. Tako da ću za početak malo iza sebe ovo da sredim. Ali prvo ovdje da stavim. A sada kada sam izravnio i sve spremio, mislim da je vreme da gradimo.
farma je napokon završena, kao što vidite, znači pre-brutalno jednostavno izgleda, ali sada je ostalo samo da dovedem ovce. Ne da ih ubijem, samo da bih mogao da ih dovodim treba mi vid, a da li to imam, to je sada pitanje. Dobro je, imam ga. Za početak bih htio da uzmem ovce koje se nalaze na vrh brda, jer neću baš da uzimam one iz farmu, prvo ću uzmem ove gore. Evo je prva žrtva. Dođi ovčice, dođi, vodim te na jedno jako, jako lepo mjesto za tebe. Dođi ovčice, dođi, postaćeš prva roza ovca koju sam našao u Minecraft svetu. Samo pazi da ne upadneš ovdje negdje. Treba te posle valim, šalim se, neću. E sad, kako ja tebe da odguram? To bi trebalo da bude otprilike ovako, ako bih htjela da prođeš kao prvo. E, prošlo si, mislim da sada vrijeme da te bojim. A ti si, koliko vidim, roza ovca. Tako da, sada si roze. Kažeš se, sviđa ti se. Okej, boli me ovo. E da, zaboravio sam da napunim ove dispensere. Mislim da sam dobio svoju prvu roze boju. O moj bože. E sada kada su svi dispenseri napunjeni makazama, sada je zvanično vreme za dovođenje ovca. Jednu smo već doveli, ali ostalo je još samo čitavih 15 komada. To realno nije uopšte mnogo. Ovce, ja sam spreman da vodim jednu po jednu. Mada, gleda nešto se nagomilale jedna pored drugu. Ajmo sve odjednom. Tamo dve da mi ostanu čitave ovdje. Može ovako ličina, što da ne. Ajde, ljubičasto, upadaj tu. Bravo! Idemo dalje. Ne, ovo je ljubičasto, ono je magenta. Čovječe, sad treba da čekam svaku i da poraste vuna, ali dobro, nema veze. Mada na neke sam već u farbo kao što recimo ova. Ajde, ovco. Pojedi tu više travu koja ne postoji ispod tebe. Mislim da ovo ovce neće moći da dobije boju. S obzirom da je daje raditi ispod nje. Ajde, uđi više! Bukvalno me blago nerviraš. Hvala Bogu, ti si mi najveći problem do sada. Gledaj ga, skeleton. Beži bre tamo. Ajde, ulazi, ulazi. Bravo! Te dovedene, ostalo još samo 11. Jel me sprda, slučajno sam ja upao u rupu i ovce za mnom upala. Daj bar da ti promenimo boju. Čisto da ne budeš beskorisna. Čovječe, meni ovaj light ako ne pukne u skorije vreme, ja ne znam. Morat ću što pre da je popravim. Može se reći da smo na pola puta, da je ostalo još samo druga polovina. Mada, mislim da je čak i manje od pola. Gle, evo još jedna ovca! Pa gdje si bila kad si mi trebala? Mislim, i dalje mi trebaš. Još samo 4 boje. Od toga mi fali samo narandžasta da napravim. Ovdje samo fali zelena za semafor. I posljednja ovca. Ajde, nemoj samo da praviš probleme. Gotovo! Farma je napokon gotova. Dakle, kao što vidite iza mene, svaka boja ima svoju ovcu. I time smo rešili današnji projekat. Ali, nismo napravili stazu, niti smo malo ukrasili, pošto od iza imate bukvalno čist zid, to ćemo malo da dekorišemo da lepo izgleda, tj. Popunit ćemo zemljom da prirodno izgleda, tako da neću mnogo da dugo vlačim, mogu prvo da sredim zemlju. Mislim da ovo koliko toliko pa prirodno izgleda nego malo pre, ipak mislim da je ovo nekako realnije. A sada je vreme za stazu. Samo se nadam da ću ovdje da imam materijale. Da ne moram da idem da kopam. Mada je to jako teško. I mislim da ću ipak morati idem da kopam. Pa pazi, pomoću ovog mislim da će možda da bude dosta, a možda i neće. Mada smut stolom ću lako da ispečem. E sad, mislio bih da staza vodi ovako na tamo. Mislim da po meni lepo bi se uklopila s obzirom da je ovdje prazno. U prošloj epizodi sam baš pričao kako ovdje je prazno. I sad tu da bude staza ispala bi jako, jako dobro. Okej, ovo ravnanje ovdje planine, to je zbrda, će biti malo teži izazov. Razmišljao sam se da popunjavam ovaj ovdje prostor, znači da ovdje napravim da prirodni izgleda, ali možda ovdje bude bio neki build koji ću napraviti u rupu, to jest pod zemljom, tako da što da ovo ne bude neko idealno mjesto za vrata. Ili možda bude neki metro, sve zavisi kako mi se ideje padnu. Tako da, sad je vreme za popunjavanje staze! Ali naravno ne bi bilo to to, kad ne bih morao da idem da kopam materijal! I to u rudniku! Jej! Staza je napokon napravljena, kao što vidite, jedva sam potrošio oko 2,5 steka od svaku vrstu blokova, ali nema veze, bitno da je staza gotova. E sad mi samo fali da popunim ova dva prazna mjesta tu, a to ću da je popunim tako što ću prvo da idem da ispečem stone. Ali sam umeđu vremenu razmišljao dok sam išao da ostavim stone da se peče, da gore posadim drveće da izgleda nekako prirodnije nego ovako bez drveća. Ako mi razumete. S obzirom da je građevina bela, mislim da bi bilo idealno mjesto da budu bela drva gore, jer ovako nemam da je druge da stavim. Za početak jedno ovdje. Iskreno mislim da ovako mnogo lepše izgleda. Baš me zanima kako izgleda iz onog tamo ugla. Pa pazi, boga mi, stvarno interesantno izgleda. Samo da još posadim tu dole neka drveća, čisto da ne bude samo jedan gornji red. Čovječe, koliko nekako ovo odmah ima drugačiji vibe od kako sam posadio drveća. Bukvalno, sad ima nekako kao da
sada ima nekako više smisla. Ovu stazu još neću popunjavati jer postoji velika šansa da ovdje već bude nešto. Ali to se subscribeujte i saznajte šta će biti u sljedećoj epizodi. Tako da to je bilo to za ovaj epizodu. Ja se nadam da vam svidio klip. Ako jeste, ostavite like i subscribe. A mi se vidimo preko sutra sa novim videom. Tako da pozdrav! Još nisi izašao.